Ovo je žena koja upravo obećava ključeve novog sveta svim prisutnima. Žena sa diplomom Oxforda, iskustvom u McKinsey-u i vizijom koja bi trebalo da uništi Bitcoin. Ona je Ruža Ignjatova, samoproglašena kriptokraljica. Ali, 25. oktobra 2017. godine Ruža je ušla u avion za Atinu i nestala. Sa sobom je odnela preko 4 milijarde dolara. Ali ne tamo nekog virtuelnog novca, već vaše krvavo zarađenog keša. Ovo nije priča o propalom kriptoprojektu ili lošoj investiciji. Ovo je priča o najvećoj prevari modernog digitalnog doba. Godina je 2014. Svet je opsednut Bitcoinom kao novom valutom, ali ga u tom momentu malo ko razume. Sve više ljudi u Bitcoinu vidi propuštenu priliku za zaradu, a sve to uočava i Ruža, ćerka bugarskih migranata koja već duže vreme boravi u Nemačkoj. Za razliku od druge dece migranata, Ruža se odlično pokazala u školi. Završila je fakultet i školovanje nastavila na Oxfordu, gde je završila master studije iz oblasti prava. Svoje ambicije nije krila. Čak je jednom prilikom izjavila: "Biću milioner do svoje 30. godine." Ipak, svoje visoko obrazovanje i radno iskustvo u kompanijama kao što su McKinsey i najveći bugarski investicioni fond u to vreme, Clever Synergies Investment Fund, Ruža nije uspela da monetizuje. Iako je Ruža zarađivala mnogo više od bugarskog proseka, Ruža i dalje nije bila zadovoljna. I upravo tu nastaje njen prvi kiks. Bila je umešana u aferu koja se dogodila 2012. godine, u kojoj je njen otac, Plamen Ignjatov, uspeo da kupi jednu nemačku kompaniju, Walterhofen Gusswerk. I onda je kroz sumnjive radnje izvlačio kapital iz te kompanije sve dok je nije doveo do bankrota. Naravno, sve je to ostavilo papirni trag i sud je vrlo brzo došao do krivaca. Ruža je bila osuđena na 14 meseci uslovne kazne zbog umešanosti u ovu aferu. Ipak, ništa od ovoga nije bilo bitno njenim kasnijim investitorima u projekat koji će nositi naziv OneCoin. Zbog svojih dobrih konekcija i visokog obrazovanja, Ruža je dobijala priliku da govori na kripto seminarima i konferencijama širom Evrope. Na jednom od tih seminara, tokom novembra 2013. godine, Ruži prilazi čovek sa jednostavnim pitanjem: "Da li ste razmišljali o multilevel marketingu?" Taj čovek se zvao Sebastian Greenwood i vrlo brzo će postati glavni distributer za ceo OneCoin projekat. I upravo ta pozicija će mu doneti 5% od svih OneCoin prodaja. I naravno, procenjuje se da je tom prilikom uspeo da zaradi preko 300 miliona dolara. Ali da se vratimo jedan korak unazad. Šta je uopšte taj MLM? MLM ili multilevel kompanije baziraju prodaju na svojim distributerima, zastupnicima ili kako god ih već zovu, a ne preko svojih prodavnica ili preko svog sajta. Međutim, taj prodavac koji kontaktira sa kupcima najčešće uopšte nije ni zaposlen u toj MLM kompaniji, već samo dobija proviziju od svake prodaje koju uspe da zaključi. To daje mogućnost MLM kompanijama da dođu do armije prodavaca i to bez bilo kakvih zakonskih obaveza ili kompleksne organizacije i administracije. Najveći problem predstavlja to što svaki od tih prodavaca ne mora samo zarađivati od prodaje proizvoda i usluga, već i od regrutacije novih prodavaca, gde onda taj prodavac-regruter zarađuje procenat od svih prodaja koje ugovore prodavci koje je on doveo u mrežu. I sve ovo vrlo lako krene da podsjeća na jednu jako lepu piramidu. I tako je Greenwood predlagao Ignjatovoj da ukombinuju prednosti koje nude rastuća tražnja za kriptoprojektima sa MLM organizacijom, gde bi prodavci, naravno, koji prodaju coin, dobijali bonuse, samim tim
u slučaju njihovog uspeha bi rasla cena coina zato što sada prodaju sve više i više i naravno to bi motivisalo prodavce da budu još agresivniji i prodaju sve više, a sa druge strane rastuća cena coina privlači interes od strane novih investitora. Tako da je ovo jedan vrlo lep zatvoreni krug. I tim susretom je rođen projekat OneCoin. Sebastian se već bavio MLM projektima, a Ruža je sa druge strane svojim obrazovanjem i konekcijama u finansijskom svetu davala legitimitet celom projektu. Vrlo brzo je nastao hype za ovim projektom. Svi su tražili OneCoin, a motor svega su bili izuzetno motivisani prodavci koji su gledali da dođu do svakog mogućeg klijenta. U slučajevima kada je tražnja za coinom prevazilazila njegovu ponudu, provizije su bile ogromne. Ali ljudi su bili spremni na sve kako bi uhvatili tu raketu koja će uskoro otići do neba. Ljudi su prodavali kuće, stanove, stada, sve što su mogli da bi ušli u projekat OneCoin. I svi su gledali da kupe one čuvene tajkun pakete koji su bili po 5 ili 10.000 evra. Ali, dok je publika u konferencijskim salama i stadionima vrištala i tražila nove coine, u pozadini se nešto dešavalo što praktično niko nije video. Ovde priča postaje mračna. Svi kriptoprojekti imaju neku osnovu u blockchainu, jednom transparentnom registru svih transakcija koje su se desile tim coinom. Ali OneCoin nije imao blockchain. A Ruža i Sebastian su imali problem. Niko od njih dvoje nije poznavao tehnologiju koja je potrebna da se jedan kvalitetan blockchain napravi. Umjesto da ovo bude kraj ove priče, Ruža i Sebastian su ovde videli svoju veliku prednost. S obzirom da OneCoin nije imao svoj blockchain, mogli su da postavljaju cenu coina kako god su hteli. A sve transakcije su zapisivane u jednoj običnoj SQL bazi podataka, koju je vodila Ruža. Znači, u pozadini projekta je bila jedna glorifikovana Excel tabela. Ali ovo nije sprečilo da projekat zaživi i krene agresivna prodaja OneCoina na svim krajevima sveta. Kada je sve ovo krenulo, oko 2014. godine, regulativa oko kripta je bila praktično nepostojeća. Naravno, Ruža i Sebastian su hteli svoje poslovanje da približe što je više moguće onim realnim, regularnim kompanijama koje posluju u oblasti kriptovaluta. I tu su naišli na jedan veliki problem. Naime, nisu bili sigurni da li je moguća direktna prodaja coina investitorima ili će to ipak dovesti do jednog alarma među regulatorima i neki možda neželjeni inspekcijski nadzor. I tu se oni dosete da urade nešto što će praktično biti revolucionarno za to vreme. Umjesto da prodaju coin direktno preko svojih distributera, oni odlučuju da zapravo upakuju coin u nešto što će nazvati edukativni paketi. Gde je ideja da ukoliko neko sa strane posmatra poslovanje OneCoina, mogu da kažu, evo vidite, mi imamo realan proizvod koji prodajemo preko naših distributera. Kako bi se izbegla bilo kakva nedoumica od strane regulative i možda neki neželjeni nadzor. Da se odmah razumemo, ti edukativni paketi zapravo nisu bili ništa drugo nego neki šturi PDF fajlovi koji su sklepani sa nekim podacima sa interneta o kriptovalutama i upravljanju financijama. Ništa u tome zapravo nije bilo edukativno, već je služila kao jedna maska da bi zapravo kupci dobili svoje OneCoin. Tu su bili paketi gde nijedan paket nije nosio istu količinu OneCoina. Veća investicija je logično značila i veću količinu OneCoina koje investitor kupuje. U praksi, investitori nisu kupovali edukaciju, to im nije trebalo. Trebali su im OneCoini koji su ovim putem i dobijali.
I kao što to obično biva kada je reč o prevarama, prevara dobija maha i kreće nezadrživo da se širi. Čak i brže od onoga što su Ruža i Sebastian hteli, te tako oni sada polako gube kontrolu nad narativom kada je reč o OneCoinu. I tu njih dvoje shvataju da imaju jedan veliki problem. Priča se toliko širi i OneCoin postaje toliko popularan da je praktično nemoguće da priča drži vodu bez realnog blockchaina koji će u pozadini biti kičma celog projekta. I tada odlučuju da angažuju Bjorna Bjerkea, stručnjaka za Bitcoin i kriptovalute, kojem su ponudili ogromnu količinu novca da stvori celu infrastrukturu u pozadini i tako da da legitimitet celom projektu. Bjerke prihvata ovu odličnu ponudu i kreće praktično jedna trka za koju niko u financijskom svetu nije znao. Da li će Bjerke uspeti da stvori blockchain i tako da legitimitet celoj priči, ili će neko sa strane pre njega uspeti da provali da u pozadini zapravo nema ničega i da se sve bazira na magli i iluzijama. Sat je krenuo da otkucava. Dok je Bjerke u pozadini pokušavao da sklopi kockice šta se sve tu dešavalo i pokuša da napravi jednu konzistentnu istoriju celog projekta, Ruža je sa druge strane i dalje bila aktivna. Dok su investitori u Ugandi ili Vijetnamu prodavali svoju stoku da bi ušli u budućnost financija, Ruža je kupovala jahte i organizovala zabave na kojima je šampanjac tekao u potocima. To je bio transfer bogatstva od lakovernih ka pokvarenima. Svi ćete postaviti pitanje, a gde je odlazio sav taj novac koji su prikupili za OneCoin projekat? Ruža nije bila sama. Njen brat Konstantin i suosnivač Sebastian su stvorili jednu globalnu mrežu za pranje novca. I šetali su kapital kroz banke i države koje nisu postavljale mnogo pitanja. Tim kapitalom su kupovali nekretnine po Dubaju i Londonu. A da ne spomenemo da i luksuzni život ipak nekako mora biti finansiran, a novac investitora je baš slučajno bio pri ruci. Mislili su da su nedodirljivi. Ipak, dešava se ono što niko apsolutno nije mogao da očekuje. Bjerke je svojim radom u pozadini došao do nekih pitanja na koje prosto nije mogao da da odgovor. Prvo pitanje je bilo vrlo jednostavno. Ako mi je projekat OneCoin ponudio $270.000 da napravim blockchain i uz to još 2 stana, od kojih je jedan u Londonu, a drugi u Sofiji, kako oni to plaćaju ako praktično još uvek nemaju blockchain? I drugo pitanje, da li su svi investitori baš toliko lakoverni? Ako projekat generiše milione u provizijama i još više miliona u prometu, kako je moguće da se sve ovo obavlja bez blockchaina? Bjerke se tada ulogovao na internu menjačnicu, koja se zvala XCoinX, i tamo naišao na šokantne podatke. Korisnicima se prikazivalo da je OneCoin druga kriptovaluta na svetu po tržišnoj kapitalizaciji, a takođe je postojala i sekcija gde su se videle transakcije OneCoinom uživo. Ali, ako blockchain ne postoji, kako je ovo moguće? Odlučio je da testira ovaj sistem tako što će pred sebe postaviti 3 monitora. Na jednom monitoru su bile naravno ove transakcije uživo, a na druga 2 monitora je imao 2 potpuno odvojena OneCoin naloga. Tada je tom prilikom prebacio OneCoine sa jednog naloga na drugi i onda čekao na prvom monitoru da vidi da li će se ta transakcija pojaviti. I čekao je. I čekao. I ništa. Onda je to ponovio još preko 200 puta kako bi potvrdio da nije reč o nekom anomalijskom kašnjenju ili o, nekoj sistemskoj grešci. Naravno, tom prilikom se Bjerkeju otklanjaju apsolutno sve iluzije koje su povezane za OneCoin projekat. Shvata da je ovde reč o prevari i odlučuje da kontaktira sajt behindmlm.com i ispriča svoju priču. Igranka se polako bližila kraju. Oktobar 2017. godine.
Ruža treba da održi jednu praktično rutinsku konferenciju u Lisabonu gde će pričati o OneCoin projektu. Ali postoji jedan problem. Ruža se nije pojavila, a hiljade ljudi je čekalo. Tada ni njen brat Konstantin, ni suosnivač Sebastian ne uspevaju da je kontaktiraju. Panika polako kreće da se širi niz OneCoin mrežu. Tom prilikom svi menadžeri i uspešniji distributeri pokušavaju, mogu slobodno da kažem, lažima i lažnim uverenjima, da umire situaciju i ugase novonastali požar. Istina je da je policija bila blizu. Istraživali su finansijske tokove, prisluškivali njenog brata i pripremali se za ogromnu akciju. A Ruža kao da je negde to i predosedila. A negde se čak i priča da je imala i doušnika u policiji. Kasnije će tokom istrage isplivati da je Ruža za taj dan imala 2 avionske karte. Jednu avionsku kartu od Sofije do Lisabona, gde je trebala da drži konferenciju, a drugu avionsku kartu od Sofije do Atine. Za ovu drugu kartu niko nije znao. A Ruža je čak i na aerodromu prošla sve inspekcije sa ovom prvom kartom i svi su mislili da ide u Lisabon i policijsku istragu u početku usmerili na Lisabon. Što će se ispostaviti kao ogromna greška. Ispostavit će se da se Ruža ukrcala u let Ryanaira za Atinu, noseći sa sobom sve USB-ove i dokumentaciju o projektu koju je mogla da ponese. Kada je avion sleteo u Atinu, Ruža je praktično nestala. I to je poslednji put da je ona negde potvrđeno viđena. Ono što moramo da postavimo pitanje jeste šta se dešavalo sa ostalim liderima projekta. Ružin brat Konstantin i saosnivač Sebastian ipak nisu imali tu sreću da negde nestanu. Sebastian je pre svega uhapšen 2018. godine na svojoj jahti blizu Tajlanda i isporučen Americi. I on je osuđen na 20 godina zatvora zbog prevare. Njen brat Konstantin je takođe uhapšen, ali 2019. godine na aerodromu u Los Angelesu. I za razliku od Sebastiana, Konstantin baš nije bio voljan da ide u zatvor. On je odlučio da ponudi istražiteljima saradnju i dobio je status zaštićenog svedoka kako bi se što više stvari oko ovog projekta iznelo na videlo. Kada se istraga završila i kada podvučemo crtu, došlo se do podatka da je preko 3,5 miliona ljudi investiralo u OneCoin projekat. I praktično svi su oni bili oštećeni. A oko 50.000 ljudi je vršilo ulogu MLM promotera. Što nas dovodi do sledeće tačke. Ako mislite da se ova kripto prevara dešavala negde tamo i da mi u Srbiji nismo dovoljno glupi da padnemo na to, grdno se varate. S obzirom na broj stanovnika i ljudi koji imaju tu neku informatičku pismenost, da uopšte imaju internet i mogu da mu pristupe, Srbija je zapravo imala iznenađujuće veliki broj ljudi koji su investirali u ovaj projekat. Ali ono što je tužno, imala je takođe i veliki broj promotera. OneCoin projekat je bio izuzetno dobro promovisan. Od online objava, postova, Instagrama, seminara, webinara i naravno regrutacije uživo, apsolutno se sve moglo pronaći u Srbiji. Pošto je prošlo dosta vremena od organizacije ovih događaja, naravno da su ovi promoteri ipak bili onako malo osramoćeni pa su obrisali sve što su mogli, ali ja moram da priznam da sam ja ipak uspeo da dođem do nekih slika koje su, ostale kao uspomena na ove događaje. Moram takođe da se zahvalim ovim putem za sve urednike koji rade na sajtu MLM Prevara, s obzirom da sam sa njihovog sajta pokupio dosta informacija, ali hvala im još jednom što su uspeli da očuvaju sajt i negde da očuvaju, da kažem, trag za sve ljude koje zanima šta se zaista desilo. A kako je sve funkcionisalo? Pod plaštom finansijske edukacije, promoteri OneCoina su obilazili čak i najmanja sela po Srbiji, gde su prvo prezentovali neki uopšteni deo o kriptovalutama i nekoj imaginarnoj finansijskoj nezavisnosti, a onda pred kraj same prezentacije prezentovali te čuvene edukativne pakete, naravno sa nekom cenom za koju svi prisutni mogu da ih kupe. Jer, setite se početka priče, nisu smeli da prodaju OneCoin direktno, već samo kao deo neke kvazi edukacije. I nakon što je karavan obilazio razne varošice i sela,
došao je red na krunski događaj. Seminar u Beogradu. Ovaj gala event u Beogradu je trebao da bude prilika da se okupe svi lokalni lideri OneCoin projekta. I naravno, svi oni koji su već ranije ušli u projekat sa ciljem da prezentuju iluziju kako su oni već toliko uspešni i kako se njihov život promenio iz korena od kada su investirali u OneCoin projekat. Sve je ovo očigledno bila iluzija i sve je ovo bila samo farsa da bi se privukli novi investitori i oni investitori koji baš nisu sigurni da li da investiraju u projekat, poguraju ka investiciji. Ono što zaista nije bilo bitno jeste da li se događaj održava u nekoj seoskoj mesnoj zajednici ili u luksuznom hotelu u Beogradu, poruka promoterima je bila jasna. Ako čak i nekom najneozbiljnijem klincu možeš da uzmeš 50 evra, uzimaj i ne pitaj. Ono što je najstrašnije u celoj priči jeste da većina tih lokalnih promotera zapravo i dan danas operiše na teritoriji Balkana sa nekom novom MLM šemom. Njihova poruka će uvek biti praktično ista. Život će ti se promeniti iz korena i finansijska nezavisnost te čeka baš iza sledećeg ćoška. Ali samo ako se priključiš mom novom timu. S obzirom da se nalazimo na kraju 2025. godine, moja želja za vas je da budete maksimalno obazrivi i maksimalno kritični kada neko dođe da vam ponudi neki novi, revolucionarni projekat koji će vam za samo 50, 100, 200, 500, 1000 evra promeniti život. Obično se to neće dogoditi. Jer zapamtite, ako je ponuda previše dobra da bi bila istinita, ona obično to i nije. Няма да се караме